Dobrodošli u srpski gameplay, ovo je prva epizoda GTA 4. Ako želite da skinete igru, link će biti u opisu videa i to bi bilo to. Još nešto da kažem, ako budete imali probleme sa okretanjem slike dok budete igrali ovu igru, razlog je zato što ovaj auto koji dobijete na početku loše je urađen i sve što treba da uradite je da završite ovu prvu misiju i onda samo da ne idete više u taj auto i nećete imati tih problema. Tako, to bi bilo sve i na kraju. Sad, ne mora da znači da će vam se uvek okretati slika, ali ja sam imao problema kad sam igrao. U ovoj epizodi ću završiti prvu misiju i onda ću završiti epizodu. Svake epizode ću... Promašio sam ulicu. Da. Počeo sam se čudim zato što su pričali na srpskom dole. Da, sve reči koje su vam dole obojene u crno, te reči će izgovoriti na srpskom, pa samo sam se začutio. Svake epizode ću završavati po jednu misiju, možda ako su kratke misije i dve. Dakle, ovo ću da preskočim. Imam $25, a sam bogat. Baš sam bogat. Okej, ajde. Ajde, hoću da igram. Aha, okej. Ovo mi samo pitao da li hoću da snimim preko istog statusa, pošto sam ja ranije igrao. Sam imao kao neki status. Šta je ovdje? Ništa. Ups. Bolje da izađem pre nego što je neko video. Dobro, ovo je normalno u svakom GTA, hranu, energiju punite tako što uzmete i jedete. Jaoj! Šta je to bilo? Jeli? Ej, šta je? Što se guraju? Šta te udarim sad? Šta je? Ej! Ubićem. Prekini da se guraš. Ne. Neću umrem u prvoj epizodi. Čoveče, dvojica. Mnogo mi je malo energije ostalo, može biti da pojedem nešto. Mada ja mislim da nema akcije u prvoj epizodi. U prvoj misiji. Ne. Dobre. Mada ja mislim da nema ih upo.
Ok, preskočit ću. Sad neću. Zanimljivo je. Ti to nešto o meni? Da, ja mislim da neće biti pucnjeva ovdje. Nadam se. Hajde pusnem. Da si normalan. Ti. Svaku reč koju dole koju vidite da je obojena u crno, tu reč su rekli na srpskom. Super, doj sam telefon. Okej, imamo fon. Ovdje se kucaju šifre ako ikog zanima. Ja znam šifre, ali neću koristiti. Ima šifre kao za oružje, za helikopter ili tako nešto. Ok, ring, neka bude na ring. Sabiram zvuk. Answer. Šta me zoveš? Mi smo cool. Mi smo cool. To je super, a? Yes. On je crveni auto. Ok, nema nekog unutra. Ovaj taksi mi je najsumnjiviji ovdje. Taksista! Aha, zovi. Zovi. Šta? Ček, zašto malo pre kad sam ga zvao Vupalera se kao... Ja mislim sekretarica. Akcija. Idemo. A energija mi je super, znači treba da me ogrebe i ja sam mrtav. Ali oni su spori.
Murija. Sviđa mi se za auto. Želim neki besan automobil ispred svoje kuće, da mogu da uživam. Koliko sam puta udario? Sviđa mi se moj telefon. Okej. To je bila prva misija. Imam još vremena za... Da, imam još nekih 5 minuta. Malo ćemo da zaradimo pare i... Bilo bi pametno kad bih našao... Treba mi oružje. Tako da, policajci, aj se jurimo. Treba mi oružje. Pandur! Nisam trebao da radim. Mogu sam bar bolju energiju da imam. Ok, imam oružje. Beži, beži, beži! Gotovo sam. Ne! Ubiše me. Ok, idemo ponovo. Ostao mi pištolj. Ok, idemo malo zaradimo pare. Ja se izvinjavam što sam umro. Ne, da sam imao puno energije ne bih. Pare. Nemoj sada me zoveš Roman. Ona se bijem. Umor, Pandur, bež Pandur. Čekaj, imam poruku. 61, ok, ne mogu sad. Ne mogu sad pucnjeva. Headshot. Headshot. Da li ih došao helikopter po mene? Što ih je ovako teško ubiti? Ne, ne, ne. Što vi želite mene da ubijete? Debeli. Što se debeo? Okej. Sam gubio, jes. Bežimo odavde. Mogu sam bar auto dostu. Mora stigne kući, ne stigne status. Požuri. Idemo. Nadam se kad stigne kući će prestati da me jure. Pa vozi pažljivo. Vozi pažljivo, aha. Ne! Vozi. Važno je da ubijem vozača, onda ne mogu da vozim. Mislim da sam omašio. Ne! Dobre. Mislio sam da je reka dole. Idemo kroz njih. Omašio sam.
Ne guma. Ne, to je Roma, na kući ovamo. Sve mešam. Ok, mislim da sam kuće blizu, nadam se. Nadam se da nije višlje ili niže. Ne. Ja sam dobar. Te mi je kuća. Ne. Gotov sam. Okej, ovo nam je baš bilo neophodno, mislim. Stvarno. Ok, barem imam $67 i dosta municije. Okay. To bi bilo to za ovu epizodu. 2 put sam umro. To baš nisam hteo da uradim, ali bilo je neophodno. Bio sam opoljen. U sljedećoj epizodi neću umreti, toga rado. Nadam se. Nadam se da ste uživali i ako jeste, lajkujte, stvarno mi znači. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!